došli smo kod Ane na masažu beba. Ja se inače bavim privatno sa masažom, međutim nisam znala koje sve pokrete mogu da koristim, odnosno koje mogu da prilagodim bebi, a da ne izazovemo neku kontraindikaciju, tako da mi je ovo idealan način da saznamo kako zapravo izgleda masaža beba. Ovde smo svih 5 časova, znači nekih mesec dana, naučili smo svašta. Ono što je kod nas primetno, ono što smo mi mogli da vidimo, jeste, pošto smo uveli nemlečnu ishranu, da Sergej nema više problema sa probavom, sa zatvorom, sa gasovima, pošto smo grčeve već prevazišli, tako da to nije za nas. I ono što smo isto primijetili jeste da on mnogo bolje prihvata dodir. Znači, i da se mazi, i da se masira, što do sad nije. A tata, kakav iskustvo tata ima, budući da je 5. čas bio samo za očeve? Da, 5. čas je bio posvećen očevima i moje iskustva su sjajna. Vidim da je Sergej lepo reagovao, što mi je izuzetno drago i mislim da ćemo sigurno budući primjenjivati masažu po instrukcijama Ane Plisnić. A recite mi, biste preporučili drugim roditeljima? Svakako, ja bih preporučio svima da dođu da probaju i sigurno će im biti lepo, kako bebama, tako i njima. Kad smo počeli da dolazimo na masažu, imala je mesec i po dana. Ono što se dobro pokazalo na masaži jeste da je ona postala smirena, da je više usredsređena i da lepo spava. Uspela je, od kad dolazimo, 8 sati na večer da u cugu odspava. Ono što je još lepo, da iako je tako mala, mi već imamo interakciju i igru, što sa prvim detetom već nisam znala kako bi i šta bih uradila sa tako malom bebom. Interesantno je da kad sam sad bila kod pedijatra na kontroli, pitala me da li ona radi neke vežbe posebne, da li ona vežba jogu, jer sam ja pomenula da idemo na masažu. Jer lepo drži glavu, smirena je, ima dobar tonus mišića. Isto tako, pedijatrijska sestra je pohvalila kako napreduje i pokušala sam da im objasnim o čemu se radi, da bi tu priču širili dalje. Jer biste preporučili drugim roditeljima isto? Da, ja sam to tako i pokušala na ovaj način. Da kažem pedijatru, jer on ima mnogo više kontakata sa decom i da zna da prepozna problem i da zna da ih usmeri na pravu adresu.